hoću ja da vidim lutke da biram koliko je slika. Ne slikam više, alo. Ne slikam više, hoću samo ja da vidim lutke. Koliko ju bira? Ja. Željko? Jo. Dakle, idete za prvi stop. Ana za prvi I ja za prvi, rekla bi ja. Ispod sam rekla. Ovo neću. Ovako, tako. Tako, ispod. 2. Šta ispod piši? 10 minus 7. Polako, polako hodaj. Polako hodaj, Ana. Dalje. Bravo. Ima puka. A Samira neće da bude takve prijate non stop. Darko, idi tamo iza Sofije da nas vide. Da bude... Dobro pogledaj. Plavo ima plavu haljinu. Super su vam radovi. Učimo ih. Nije, ja znam, ne lažem. Jovana.
Voli mene, a ko je to? Da vidim šta si nacrtao. Mene si nacrtao? Super. Super ti crteš. Zekić. I jel ima još nešto, jer smo nešto zaboravili? Sunce, gdje je sunce? Evo i meni je ovo plava ptica. Dve patkice. Gdje su patkice? Da vidim patkice. A koje su boje patkice? Sive.